odeš sad u septembru, tamo je 20 evra noćenja, a sad ti nemaš ispod 50 je minimuma, ono, do 100 i do ko za koliko. Nekad bude ono kako sam ne idem, jel moram kada idem, ja bi mu samo rekla kao, gledala bi snimke u telefonu, nešto i našla kad je plakala sad kad nije htjela da je. Ok, ja plaćam da što sam nešto i tako tako, ali sad na film mora da se tu otvorio je napada ovdje promet. Uskoro sam tortile. Da. Imam puno tortile. Kupio mi se škola, čekaj. Ovo je puno. Dobro. A to je to. Dobro.